Kako bi posetioci mogli maksimalno da odmaraju i uživaju, njihova bezbednost je na prvom mestu rukovodstvu pazovačkih bazena. O bezbednosti i sigurnosti kupača brine 5 službi. Što se tiče same bezbednosti, na prvom mestu, kao što ste rekli, želim da istaknem Udruženje spasilaca na vodi Srbije. Ovim putem želim posebno da ih pohvalim za ovih 13 godina. Mislim da je ovo najbolja ekipa koja je bila na našim bazenima. Na samom ulasku na bazene imate jasno istaknute norme o ponašanju o kojima moraju svi da brinu i o čemu naši spasioci vode računa. Pored spasilaca angažovano je obezbeđenje. Kompletan objekat se nalazi pod video nadzorom. Iz Doma zdravlja dežura zdravstvena ekipa, a vodu kontrolišu javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Stara Pazova i Zavod za javno zdravlje Sremska Mitrovica. O kvalitetu vode brine naša tehnička služba koja na svaka dva časa, bukvalno na svaka dva časa ispituje rezidua klora, pH vrednost i druge parametre koji su bitni za lep doživljaj na vodi, da niko ne osjeća bilo šta na koži, da mu bude neprijatno. I pored toga Zavod za javno zdravlje iz Sremske Mitrovice jednom nedeljno vrši ispitivanje kvaliteta vode. Uz zabavne sadržaje najviše za najmlađe na pazovačkim bazenima beleže veliku posećenost ne samo kupača iz Staropazovačke opštine, već i iz susednih gradova, ali i šire. Kapacitet je 1120, ali u toku dana bude i više posetilaca jer ne ostaju svi po ceo dan. I bazen je odličan i atmosfera je super. Došao sam iz centra Beograda, posle posla pravo ovamo. Tako da je sve. Odlično je ovdje. Dolazim sa drugarima, lepo mi ovdje. Topla je voda po meni. Mi dolazimo iz Nove Pazove i ovdje je, pa kako da kažem, bezbedno i tako. Šta ti se dopada? Sve. Najviše tobogani. Lepa je voda i sve. Imaju tobogani, dobro sve. Bazeni su čisti, voda je super, bezbjednost je isto odlična. Dakle, dolaziš? Iz Stare Pazove. S obzirom da nismo odavde, dođemo iz Inđije u Pazovu ovde. Zadovoljni smo, voda je lepa, čista pre svega. Djeca su sigurna, spasioci su tu. Ja sam kao mama zadovoljna. Već 13. godinu u ovom sportsko-rekreativnom kompleksu sezona protiče bez problema uz eventualne manje intervencije u vidu posekotina ili opomene nadležnih u slučaju nedozvoljenog ponašanja. Pazovački bazeni će raditi do 31. avgusta.